nama je gospodin Zoran Čilić iz Nezavisne asocijacije studenata iz Beograda. Oni organizuju više puta godišnje hodočašće po Kosmijskim manastirima. Da li, gospodine Čilić, možete nam više nešto reći o tome? Pa jeste, mi smo organizacija sa Beogradskog univerziteta koja već evo petu godinu za redom na svakih otprilike mesec i po dana idemo u posetu dole našim svetinjama, našim enklavama, našim dobrim ljudima da odnesemo humanitarnu pomoć. U principu sve protekne u najboljem redu što se tiče tih putovanja, pošto ljudi to obično, to je prvo što ljudi pomisle kako se jedan prostor, šta, kako. A kažem, jedan od glavnih ciljeva nam je da odemo dole i da odnesemo ljudima humanitarnu pomoć i moralno ih podržimo da ih dole obiđemo, jer i oni sami govore da se osjećaju napušteni oko strane Beograda i ljudi iz centralne Srbije. I tim našim dole odlaskom i pružimo i mi moralno i materijalnu podršku. Možete nam reći kad je sledeći put odlazak na kosmetu, koji su manastiri? Pa, znate kako, ja sad prvi ovaj sledeći što imamo odlazak na Kosovo i Metohiju je za godišnjicu pogroma. Znači, 15. veče polazimo, dole smo 16. i 17. Pa, mi od prilike na ovim našim putovanjima uvek obiđemo oko 10, čak i nekad do 15 mesta, u zavisnosti od toga koliko se gde zadržimo. Sada treba da se ide, Boga mi, sad je već tako neke 15, treba se ode do Kosovo polja, do Prištine, Gračanice, Lipljana, treba se ide do Prizrena, tamo ćemo da obiđemo Sabornu crkvu Svetog Đorđa, tamo ćemo da obiđemo i Bogorodicu Ljevišku i na Bdenje idemo u Zočište. Zatim noćimo u Veliku Koči, tu imamo druženje sa našim domaćinima i ujutru kad se probudimo polazimo za Visoke Dečane na Svetu liturgiju. Dalje idemo ka Pećkoj Patrijarši, ka manastiru Budisavci, ka Osojanama, ka manastira Devine Vode i manastira Banjska. I negde uveče smo u Beogradu u nedelju. 15. marta u petak. 15. polazimo, tako je, znači dole smo 16. dole smo 17. za godinu pogrom. Rekli ste zanimljivu činjenicu da se spava kod domaćina u Velikoj Koči. Velika Koča je poznata po vinogradima. Tako je, Velika Koča je jedno nacionalno, da kažem, srpsko selo. Dole broji oko 800 ljudi i oni su nam redovni gosti, znači svih ovih godina idemo kod njih, malo smo nekad išli u Orahovac, više smo išli u Veliku Koču. Dole poznati po vinu, kažem, to je isto jedan od bitnih razloga i nama i njima, znači da ih ekonomski pomognemo, ljudi dole dođu, ostavim i neki novac, da kažem, napravim mogućnost da dole zarade to prodajom vina, imaju neke glinjene radove, tako da, eto, malo je to i duhovno i ekonomski, nekako kompletno putovanje. Vinograd je vekovima stari. Vinograd je vekovima stari, ali, nažalost, verite, dobar deo ljudi, evo da mi to ispričaju, dobar deo ljudi dole nije u mogućnosti te vinograde da obrađuju. Sve su to Albanci zaposlili, većinu toga imaju neki još svoje, što je tu nešto bliže, što mogu da obrađuju. I dobar deo naših ljudi je primoran da sa svojih vinograda otkupljuju ovo od Albanaca. Nažalost. Hoćete za kraj da nam kažete šta je najpotrebnije za Srbima na Kosmetu, koja vrsta namirnica? Pa znate kako, evo to vidimo. Da li može neko ko ne ide na Kosmetu u vašoj turi da dođe i da tada u petak uveče donese? Tako, znate kako, to je još jedna od bitnih stvari što bih teo poručim vašim gledalacima. Kada se čovjeku spomeni humanitarna pomoć, ja ne znam zašto, prva asocijacija je garderoba stara. Znači, ne treba stara garderobe, ljudima je potrebno nešto što koristimo i mi, znači, što koristi svaki dan, ali to bi trebalo biti neka hrana, higijena, ili ako ćete već i da šaljete neku garderobu, to upućujem ovako ljudima, nemojte šaljete samo pocepanu, razvučenu, nešto, znači, pošaljite neku vašu omiljenu stvar, dole ljudima, izvojite to, poklonite nekom, jer ta prljava i pocepana garderoba samo ponižava ljudi. Ako nešto imate tako bolje, bacite, nemojte dajete. Mislim, ima mesta gde to treba, ali nevjerovatno da cijela Evropa, cijel svijet, cijela je naša dijaspora, svi to uglavnom šalju. To je najmanje potrebno, pogotovo tako su nam dole i rekli vamo ti ljudi koji sad dole sarađujemo iz narodne kuhinje, oni njima damo, oni to dole rasporede. Što manje tako tih iscepanih stvari, što više hrane i higijene. Hvala vam što. Hvala vam što.